Lako ih je prepoznati, stežu pesnice dok hodaju, grizu usne dok pričaju sa sobom, reže na vazduh i ljude. Nose sa sobom poglede sveca i ludaka i nevidljivi prtljak težak 3 tone za svaku godinu života. Ne vuku sa sobom polumasne foliranske šalove kvazi pesnika. Dobro znaju zašto su Arapi, Rusi, Nemci i Srbi negativci u hollywoodskim filmovima. I zašto na velikom platnu više nema muškaraca poput Bogarta i Kegnija. Znaju da su deca najveće umetničko delo, ali to ne znači da će i oni hteti da iz svojih mošnica daruju svetu novu količinu sveže krvi i topovskog mesa. Lako ćeš ih, baš lako ćeš ih prepoznati kada čuješ da su umrli od infarkta u 43. godini ili da su pali na ulici dok su ih dobri i smerni ljudi nezainteresovano preskakali. Prepoznaćeš ih kada ustupe mesto trudnoj ženi u punom autobusu i pljuju ljude koji nose upaljače sa likom Che Guevare. Prepoznaćeš ih i kada čuješ kako psuju sve po spisku onima koji tvrde da je punk umro i da rock'n'roll ne postoji. I odlično ćeš ih razlikovati od onih koji u Jimu Morrisonu i Milanu Mladenoviću vide samo arogantne narkomane. Plašeći se njihovih stihova kao što su se nekada mediokriteti plašili Byrona, Remboa, Ljermontova. Znaćeš zašto romantičari umiru mladi. Zašto je Raffaello Santi umro u zagrljaju prostitutke. Znaćeš zašto se sirotinja kopa na zajedničkom groblju, makar se zvala Wolfgang Amadeus Mozart. Znaćeš da između jesam i mislim da jesam postoji ogromna razlika. Znaćeš zašto je Isus pitao oca zašto ga je ostavio, ali je posljednji uzdah poklonio nagim grudima Marije Magdalene. Znaćeš da je rodnica voljene žene slađa od svih kolača i torti što si pojeo u detinjstvu. Znaćeš da ono što moramo nije uvek ono što smo izabrali. Znaćeš da zatvori i ludnice skrivaju mnoge velikane. Znaćeš da đavo uvek dođe po svoje. Znaćeš i da jednako ćeš stezati pesnice, zube, vilice. Jednako ćeš pričati sa sobom. Jednako te neće zanimati da li misle da si lud ili genije. Jednako ćeš živjeti svoju smrt i umirati svoj život. Jednako ćeš voleti sve te usamljene i razočarane žene, koje će posle tvog odlaska biti još ostavljenije i još razočaranije. Jednako ćeš lizati svoje stigmatske rane i pitati se zašto si baš ti odabran. Jednako ćeš spavati u parku ili na stanicama, u nepoznatim gradovima i nepoznatijim krevetima. Jednako ćeš napisati pesmu smešnu i tužnu, što neće biti lament niti sladunjava samolepljiva sličica za nasmijani album uspomena i znaćeš, dobro ćeš znati da je to pesma tvog života. Pre nego je sklopiš i staviš ispod jastuka ili kamenja.